samo Bileni okolo, gradio sjenice, putova. Mislim, da nemamo dovoljno posla oko brige oko dice. Ajde. Ja svoj Nadi sve pomažem. A vidi ovi kako igraju. Ajde, nemoj, molim te da ovo zuji. Povjerenje. Strast. A, treba nekad. Šta? Ti progutaš. Pa, trudim se. Ja. Ma kako ti? Ja, uvijek. Njoj. Ne znam šta bi vam rekao. Pa, Dragan je dosta maštovit. Obavezno. Je, ja važan je kompromis. Uvijek, uvijek. Je li gledaju dice? Jako bitno. Ako se baš mora. Najbitnije. A dica su ipak Mi važna jesu, ali je najbitnije. Treba kad su dica mala, onda se moraš njima posvetiti. Mislim, to je normalno, a onda Treba se malo posvetiti dici, da. Teško. A meni je puno drago da će se konačno samostaliti i izaći iz kuće. Ne znaju oni šta njima za život treba. Ma znaju, Nado, ali treba ih pustiti. Najlakše reći pustiti, najlakše. Eto.